Uvijek je lakše u tuđem selu uspeti pa se vratiti u svoje. Jednom mi se desilo da su mi na snimanju rekli da imam majmunske obrve i pitali su mi kada će to da počupam. I onda sam ja rekla, meni se to sviđa i to u svetu u suštini je trenutno trend i oni su mi onako samo i očima prevrnuli. Ivana Korab je Beograđanka koja već 6 godina gradi uspešnu karijeru modela i glumice u Los Angelesu. U Srbiji su i na početku karijere, kada je imala samo 16 godina, govorili da ima preširoka ramena, ružne obrve i nezanimljivo lice. A u Americi je baš zbog egzotičnog izgleda dobila mnoge angažmane. U Americi uglavnom misle da sam latinka, pogotovo to što pričam španski, tako da automatski im to negde ona kao liči na neku latino, što meni dobro mi poslužim se time jer, kažem, prosto mogu za neke uloge drugačije da konkurišem, ali opet s druge strane kažem, ja sam iz Srbije. Zbog posla je veoma bitno da je u formi, pa iako sebi ponekad dozvoljava slatkiše, odlaske u teretanu ne propušta. Ipak za neke uloge ni jedan trening nije mogao da je pripremi, poput uloge u hororu Unnatural. Imam čak jednu scenu gde sam u kupaćem kostimu na zaleđenom jezeru na -38 na polju. Tako da onda u suštini kad ti se neko kaže kao ja pa tebi je lako, ti se onako samo nasmeješ i kažeš ajde probaj samo da izađeš, a ne da budeš ceo dan na snimanju, a ne 3 nedelje tako. Ovih dana je boravila u Srbiji kako bi snimila još jedan katalog za poznati brend Donjeg veša. Ali iako se njeno lice smeši sa brojnih bilborda u gradu, ovde se retko ko usuđuje da ju priđe. Meni ovde niko ni ne prilazi, tako da mene, ja ovako dođem i kažem, ljudi, stvarno, ne osjećam se, u čemu je problem. Prosto je kletva kada si neko ko je toliko siguran u sebe, jer ja stvarno, što kaže, ja ti dobiješ komplimente non stop, ne. Evo sad sam hodala, pritom totalno sam pokrivena, jeste to neki drugačiji stil, ali ide iza mene neki onako, do duše, verovatno neka pijanica ili nešto, i priča, kaže, a ti mala nisi mogla suknju do kolena, mislim, kako do kolena, čizme su mi do ovde, ali opet mora nešto negativno da se kaže, tako da eto, nisam dobila kompliment, nego sam dobila opasku na ulici. Komplimente Ivana uglavnom dobija na društvenim mrežama, na kojima je veoma aktivna. Uvijek se trudim da odgovorim, zato što prosto smatram da nisam neka zvezda i smatram da ljudi na svaki kompliment kada ti neko uputi, da ti vidiš da je dobronameran, prosto je lepo da se zahvališ. Bilo bi malo glupo, sad ti to kao izignorišiš, ja sam se tako probudila. Možda će do njenog sledećeg boravka u Srbiji neko sakupiti hrabrosti da ju komplimente uputi uživo. Za Mondo TV, Marija Atanasković.